Novi Sad, prestonica Vojvodine, ovih prazničnih dana ima dosta toga da ponudi turistima. U centru ovog lepog grada održava se i NS Winterfest, po ugledu na mnoge božićne i novogodišnje vašare u evropskim prestonicama. Posjetioci mogu da kupe zanimljive proizvode, a svako veče mogu uživati u raznovrsnom programu za svačiji ukus i za sve uzraste. Međutim, tokom posete Novom Sadu mi smo svratili u restoran Fontana i tamo zatekli dva prijatelja emisije Lepša strana života, novinara Aleksandra Filipovića i estradnog umetnika Đorđa Čavića. Nalazimo se u jednom lepom objektu, to je Fontana ovdje u Novom Sadu. Pričam sa mojim uvaženim kolegom i dobrim prijateljem Aleksandrom Filipovićem. Aleksandre, mi smo došli ovdje u jedan lep objekat pre svega i gdje je zaista prijateljska atmosfera. Fontana je nešto, evo ja sam, da vidim kako izgleda voditelje. Tabloide posle pripreme za montažu, morao sam mom montažeru Dušku Petoševiću da pošaljem sve da bi imao jedan lep materijal, ali nisam spavao do 6. I onda dođem ovako u Fontanu koja je u samom centru Novog Sada, nadomak katedrale, nadomak Zmajovine, nadomak svih dešavanja. Prvo se budim ovom duplom novinarskom kafom, a onda pijem ovu limunadu bez šećera da bi ostao. Fontana moje omiljeno jelo, tu jedem najlepše lignje na svetu, najlepše salate, onda jedemo na žaru šampinjone. A zašto pričamo jelu? Pričamo jelu kad vidim mog druga Đorđa Čavića, hedonistu s kojim sam pevao nekoliko dueta i učestvovao u jednom spotu njegovom koji se zove Gastronomski ponedeljak. I ko o čemu? Čavić o promociji albuma koji će biti izvanredan, izdat za PGP, a ja o jelu, jer se sušim i sad ovdje mi je divno, opuštajuće mesto. Inače, samo da kažem vašim dragim gledaocima iz regiona, da tako najbolje kažem, koji prate putem YouTube-a, Fontana potpada pod moju preporuku za goste koji dolaze kod mene u tabloidu Novi Sad. To je nekako mesto najbliže centru, sa sjajnim cenama i sve vam je tu ovako na dohvat ruke, a i Novi Sad na dlanu. Izvolite. Ali ne samo za jelo, nego i za spavanje. A, bravo, ne, ima fantastične, bravo, Đorđe apartmane. Gde ja stadok tu Đorđe Čavić u znaku raka produži. Tako da, eto, na primjer, ja najviše sa mojim prijateljem Đorđem Čavićem volim naše, pošto su nam pripreme za emisiju uvek studiozne i uvek vodimo računa, ja uvek kažem, moramo Đorđe u nekom restoranu da se sretnemo i mi sad vršimo pripremu za emisiju da će on promovisati novi album, ili tako? Ovo je tek prvi sastanak. Prvi. Da, očekujem da se vidimo još par puta i da napravimo emisiju koja će se stvarno pamtiti. Nije mala stvar dobiti tako lepu emisiju i neću to da upropasti, možemo se uraditi. Ali Đorđe, koliko je lako pripremiti se za emisiju u jednom ovakvom objektu? Pa ja najviše volim, ja se najbolje osjećam u ovakvim objektima. Ja sam u kafani kod kuće, tako da meni takve pripreme odgovaraju. Ja bih snimao celu emisiju u kafani. Moram da vam kažem, tabloid traje 20 godina, naše prijateljstvo, Đorđe i ja se družimo više od 20 godina, rekao bih 22 godine, kada je Đorđe pevao kod mene u Evergreen Odiseji. I moram da kažem, dve stvari su zanimljive. Kako je krenuo njegov kao pevača rast, njegovo ulaganje u sebe, što ja stravično poštujem, njegov PR, čovjek koji se našao u krštenim rečima i koji se našao u kulinarskim dodacima, ja primećujem da je taj njegov zarazni entuzijazam prešao na mene i mi smo na tamburici. Uvijek ću se sećati kad je bio koncert Đorđa Čavića, ja bio prateći vokal, kad smo uzeli mikrofon i kada smo zapalili Novi Sad u sred, je li tako beše na Petrova Radenskoj tvrđi? Nije trebalo puno da se zapali, pošto onih dana bilo prilično toplo. Sjećaš se koliko je toplo? Jes bilo. Bilo je 40 stepeni i trebalo je samo još malo pesme i stvarno smo zapalili sve. I još moram samo nešto da kažem, ne postoji čovjek koji ima više oko Sokolova za društvene mreže, te ga
strogo zapratite, drage dame, lajkujte ga i lajkujte ga, pošto će lajk ovaj uzvratiti, ali ne postoji čovek i ja moram reći da je to jedan od mojih najboljih prijatelja u Novom Sadu, ne postoji čovek koji je toliko hedonista, s kojim je meni tako gušt izaći. Ja sam u njegovom spotu Bećarski ponedeljak statirao u kukuruz, odnosno je... Nismo baš statirali. Nismo, to ja zbog PR-a, Đorđe, to. On je mene ubacio posle njegovih putovanja na Tajlandu. Ja mu dođem, prođeš Tajland, a onda s Filipovićem krećeš da kršiš dijetu od ponedeljka do ponedeljka. Svuda prođi kod Filipovića dođi. Fontana mi je jako dobra što ima fantastične čorbe, fantastične salate i onda ja lakše dijetu svoju vodim. Pošto sam siguran, znam kako naš kolega ima fantastičan ukus, da će nam pustiti u ovom delu emisije pesmu od ponedeljka. Đorđe, kaži gledaocima Peđine sjajne emisije Lepša strana života u kakvim sam ja mukama, kako sam te ja inspirisao za pesmu i ko čemu Filipoviću u štipcima i Filipoviću dijeti, pa da završimo iz Fontane. Se lepo jede. Toliko pričamo o dijetama, toliko pričamo o načinima ishrane, da je, mislim, konačno vreme da napraviš jednu svoju dijetu, da to bude specijalna Filipovićeva dijeta, da to patentiraš i da se radi na tome. Restoran Fontana se nalazi u ulici Nikole Pašića 27 u Novom Sadu. Gost može uživati u ukusnoj hrani, specijalitetima domaće i internacionalne kuhinje. Ovde su otvoreni i za organizaciju raznih proslava i događaja. Tu je i smeštaj u jednokrevetnim dvo-, troj-, četvorokrevetnim sobama. Ugodan ambijent u samom centru Novog Sada, u što smo se mi takođe i lično uverili. Od ponedeljka do ponedeljka.